Svi se drugarice, danas je subota, nedelja, lep dan. Svi se drugarice, nas... Svi se, svi se druže, ne budi tužan. Ale... I ti isto, ženo, sad si se zabrinula nešto. Daj. Zdravo, druže, kako si? Zdravo, druže, kako si? Evo ti, ženo, malo, da ne bude, kaže, niko ni brinuo za te. Evo ja brinem, kako si? I ti isto, kako si? A ti, kako si? Viš da te muškarac nije pitao, kako si? A ja kažem, kako si? Viš, imaš ženu, imaš muža, imaš majku, svako brine za sebe. Znači, imaš nekoga, u stvari nemaš nikoga. Evo, niko te nije pitao kako si, ja pitan kako si. I niko nije brinuo o tebi, majka otiče na jednu stranu, ti na drugu. Svako otiče na svoje zadatke i vidite se uveče. I tvoj sin otišao u teretanu i rekao, majko, daj pare 1000 dinara. E tako, ti si mu dala. I on je sa svojim drugarima. A mora da se mu kupiš patike, ribak. Neće ove kineske, ove, što ništa ne valjaju. Kako si, druže? Evo viš ja, ne bude posle, ja nisam pitao tebe kako si. Viš, ja pitao kako si, a tvoj čale i keva, oni odmaraju sad, jer mora sutra da rade i nisu stigli da idu s tobom u tramvaj i tako, bez veze. Ja kad imao sina, ja bi išao s njim. Ali jebi ga, ono što ti hoćeš, ono ti se ne da. Takav ti je život. Evo i ona ženka, ovaj, razočarana. Si razočarana, jesi, kaži nešto. Razočarana sam, šta sad? Jesi ti se razočarao, druže? Jesi ti se razočarala, ženo, viš kako beži od mene. Jej, ko đavo od krsta. A ja dobar čovjek, plemenit, nisam ukao ništa, a oni beže od mene. Znači da je ušao đavo u te žene. Zdravo, druže, kak si, druže? Nije ti, lako. Evo ova ženo se krenula onamo. Nije ti, lako. Evo i tebe. Evo, komšija moj, kak si ti, druže? Dobro. Evo, ja pokušavam da budem, da budem srećan. A ti kako si? Evo, kad pričam s vama, onda mi je lakše. E, dobro. Brem. Zdravo, druže. Zdravo, drugarice. Zdravo, druže, ulazi se naprego, brale. Nije ti lako. Dva kofera, kaže jedan da je krenuo, bilo bi mu malo, onda ne bi bilo interesantno, mora dva kofera ponese. Šta ti misliš o dva kofera što je puno čovjek? Je to normalno? Super. Preopteretio se još nedelja. Pa ima dve ruke. Božija nedelja, on se sam se opteretio. Mjesto da odmara, kulira, on puno dva kofera. Šta ti se vidiš u mene? Evo ova žena se krije. Što se krije, ženo? Što se krije, ženo? Kad ćemo svi da odem u vazionu, bažaj. Tako će to. Pre ili kasnije, bit će svima jasnije. Šta ima veze, šta? Počni da pevaš u tramvaju i neka cela porodica kaže, e, ova luda, pa šta? Ti kaži, ja sam luda, ali nisam bila kod drveta tuta. Ovo su vremena luda, ali šetam kore tuta. Dej! Vidjet ćemo se, ali jednog dana možda na groblju. Na groblju ima mnogo mermera i ima i krsteva, krstova i tamo, kako kaže i ploča, mermerna ploča. I tamo ima raznih mermerne plaća, neki iz Italije, neki iz Švajcarske, a umro i ovaj iz Švajcarske i ovaj iz Italije. A mermerna ploča, a zemlja ko zemlja, ista. Da li je umro ovaj ili onaj? Sad ovome išla povorka, ovaj, pevali mu narodni ansambal, razumeš? A ovaj nije imao para, pa nije ansambal išao, a umro i ovaj i onaj. Kapiraš? Znači, kad umre ovaj i onaj, isto mu dođe. Smej se! Isto! Šta će ti život ako nemaš osmeha na licu? Voli muža dako on voli tebe. Kad te počne te zajebava, onda i ti moraš zajebavaš njega, jebi ga. Ne možeš ti kao
Eee, moraš lepim, lepim. Šta ima lepo da bude ako te neko zezda? I kad vidiš da neko tebe iskorišćava, to nije ljubav. Ljubav za ljubav, a paprike u šerpu. Da se napravi, da se distra, pa da se doda na kraju u jaja bećarac. Šare. Bećarac! Bećarac, bećarac, ja volim bećarac, bećarac, kako se radim, ko malo dete, ja, malo dete, ale, ale, malo dete, ale, ale, malo dete, ale, ale, malo dete, ale, ale, i ti vi trebali izađete iz čaure i da budete ko ja, ovako, detinjasti i bolje ćete proći u životu. Prvi.